Ministar Kađedović je navela da Srbija ima ambiciozne ciljeve u procesu dekarbonizacije energetskog sektora i da je u toku izrada strateških dokumenta koji treba da omoguće više zelene energije u našem energetskom miksu. Ona je istakla da su nam potrebne nove investicije u energetsku infrastrukturu, posebno u velike hidroelektrane, napomenuši da u toj oblasti postoji interesovanje japanskih kompanija koje imaju veliko iskustvo u primjeni savremenih tehnologija u obnovljivim izvorima energije. Zahvalni smo Japanu na tome što je drugi najveći bilateralni donator našoj zemlji i nadamo se da ćemo uspešno privesti kraju radove na odsumporavanju u tentu A i tentu B koji će doprineti zaštiti životne sredine i smanjenju štetnih emisija, poručila je ministarka. Kacumata je podsjećajući na to da su dve zemlje prošle godine obeležile 140 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa, poručio da je Japan snažan partner Srbiji u procesu energetske tranzicije. Ambasador je naglasio da Srbija i Japan imaju dugu tradiciju odnosa koji su intenzivirani Nakon što je 2018. godine tadašnji premijer Japana Shinzo Abe posetio Beograd, napomenuši da su tada kroz inicijativu za Zapadni Balkan realizovane značajne japanske investicije koje su učvrstile saradnju dveju zemalja. Prema njegovim rečima, Srbija je ključna zemlja za mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu i Japan će nastaviti da joj pruža snažnu podršku u provođenju reformi na evropskom putu. U oblasti energetske tranzicije zajedno radimo na projektima od sumporavanja u TENT A i B, a takođe nastavit ćemo da i u ovoj godini pružamo podršku projektu Pravedna tranzicija i dekarbonizacija u Srbiji, koji je deo globalne inicijative za smanjenje štetnih emisija, istakao je Kacumata.